Mi danas definitivno imamo tako najcrnji dan, znači sa 8 smrtnih ishoda i 305 pozitivnih. I vrlo jasno je sada da kreće strmi uspon. Da li će on imati nekih malih predaha, ali u svakom slučaju peta nedelja se jasno najavila. Sada je već pitanje zaista zdravstvene bezbednosti svakog pojedinca ove države, da li će shvatiti da se nalazimo u krajnje ozbiljnoj situaciji. Ove brojke preko 800 hospitalizovana već prelaze kapacitete i da nismo imali dobro pripremljene bolnice, ove improvizovane, već bi bili u problemu. I sada imamo jednostavno problem. To ćemo malo pričati, reći ću ovo šta je u Narodnog fronta. Što? Kažem da je to napad na zdravstvenu bezbednost i nemam ništa tu da dodam. To je jednostavno tako. Jer ako se ne razume da je virus u cirkulaciji i da je neophodno sprečiti njegovo prenošenje i napada to u smislu napada ovih mera koje su isključivo i samo zato i napravljene, onda je teško dalje razgovarati. Dakle, nema tu nekog ni pregovaranja, da vam kažem pravo. To je to. Što se tiče tih problema koji neminovno nastaju sa ovako naglim porastom, prva i osnovna stvar je zamisao i mišljenje mnogih da samim tim što je neko se razboleo u zdravstvenoj ustanovi od COVID-a, da to podrazumeva da zdravstvena ustanova prestaje da radi. Pa čitav ovaj sistem je napravljen zato da zdravstvena ustanova ne prestaje da radi. To jeste suština. Konkretno u Narodnog fronta je punih 75 osoba udaljeno s posla. Šta to znači? Od toga mi smo u prvom navratu imali 39 testiranih, od toga su 22 zaposlene imala pozitivan rezultat, posle još 27 smo imali zaposlenih testiranih, tu smo dobili još 17 pozitivnih. Sad imamo onih koji 9 je valjda ostalo netestiranih, prethodno je bilo 12 testiranih, pa je 7 bilo pozitivnih, dakle ukupno imamo 46 pozitivnih. I svi su oni udaljeni s posla, plus oni kojima još ili nije urađeno, ili nije bilo potrebe da se radi, ali su udaljeni s posla da iz predostrožnosti, a iz potrebe kućne izolacije. To jest potrebe za izolacije tokom čekanja. Svi ovi koji su pozitivni, takođe su bili u kontaktu sa 150 osoba.